Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, kao što znate, je naša domaća semenska kompanija. U sastavu smo Ministarstva nauke i tehnološkog razvoja. Postojimo već 86 godina. Do sada je u institutu stvoreno preko 1000 sorti i semena različitog ratarskog, povrtarskog, lekovitog, industrijskog bilja. Kada je reč o strnim žitima, do sada u institutu stvoreno oko 500 sorata različitih ozimih, jarih žitarica. Ovde na novom oglednom polju prisutne su šest naše ozime pšenice i to su NS Epoha, NS40S, NS Pobeda, NS Imunida, NS Grivna i dva ječma, NS Novosadski 565 i NS Parip. Pa na ovom oglednom polju možemo reći da smo zadovoljni, izuzetno je dobro odrađen ogled, obzirom da su bili vremenski uslovi u proleću i tokom zime. Zima je bila suva, blaga ali suva. Kasnije došlo je do padavina u aprilu i maju, tako da je pšenica odlično izgleda i na ovom oglednom polju ja mislim da mogu da se očekuju neki solidni prinosi, oko 5 pa i prema 6 tona po hektaru. Svi usevi lepo izgledaju, sve sorte, tako da možemo biti zadovoljni i zahvalio bi se domaćinu Vojislavu na ovako primenjenoj agrotehnici i našem organizatoru ovog ogleda, Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi, sa kojom imamo izuzetnu saradnju.